Dobar dan. Ja sam majka dečaka od 3 godine koji je imao problem pažnje i koncentracije, samim tim i govora. Gledao je crtače. Za neurofeedback terapiju i doktorku Ankicu sam saznala preko Instagrama. Odlučili smo da krenemo jer sam čula od dosta ljudi samo preporuke i pozitivne komentare. Iskreno nisam verovala da bi neka terapija mogla pomogne mom detetu da progovori, ali eto, ipak smo krenuli. Odradili smo 30 terapija. Kada smo došli kući, on je bio drugo dete. Ljudi u našoj okolini nisu mogli da veruju. Promjena je bila više nego očigledna. Stereotipije su načisto prestale, pažnje i koncentracije su na zavidnom nivou. Počeo da priča i svaki dan me oduševi sa nekom novom rečju i rečenicom. A našoj divnoj doktorki Ankici Baković, kao i cijelom njenom timu divnih devojaka, želela bih da se zahvalim na svemu što su uradile za nas. Nikada neću zaboraviti Ankicinu rečenicu koju mi je rekla jednom prilikom kada smo pričale na telefon, još pre nego što smo došli na neurofeedback terapiju. Rekla je, pa hajde da ga probudimo. I zaista ste ga probudili. Hvala vam na svemu i volimo vas.